Директор Института за здравствену заштиту majke i deteta Srbije sa svojim saradnicima posetio je Šabačku opštu bolnicu, čije je rukovodstvo pokrenulo inicijativu o saradnji u cilju poboljšanja zdravstvene zaštite dece i omladine u oblasti ortopedije i fizikalne terapije. To je najbolji vid saradnje, najbolji vid edukacije, zato što i na klinici na kojoj ja radim se edukujemo na taj način što dovodimo stručnjake iz inostranstva, od Bostona, Londona, Japana, gde sam ja proveo dosta vremena u svojoj edukaciji. Ako kod nas dolazi iz inostranstva, naša je obaveza, i mi se edukujemo, naša je obaveza, ja mislim, sveta, da pomažemo svojim kolegama i svojim saradnicima u bolnicama širom Srbije. Potpisivanjem sporazuma između ove dve ustanove biće omogućeno kvalitetnije lečenje koje podrazumeva konsultativne preglede i operacije najmlađih pacijenata. Lekari sa Instituta za majku i dete dolaze kao konsultanti u Šabačku bolnicu da rade konsultativne preglede, da rade operacije i da naravno ono što je jako bitno edukuju naše lekare. Ima tu situaciju, naravno još jedna bitna stvar, da su vrata Instituta za majku i dete širom sada otvorena, pružena je ruka i sa jedne i sa druge strane, tako da naši najmlađi sugrađani uvek, ne daj Bože, u situacijama kad je preko potrebna medicinska pomoć, imaće ovaj, kažem, institut kao kuću koja će im uvek izaći, odnosno otvoriti svoja vrata. Svoje iskustvo i znanje šabačkim doktorima preneće načelnik i specijalisti službe za ortopediju Instituta za majku i dete, gde se godišnje izvrši preko 800 operacija. Najpre bih hteo da vam se zahvalim na gostoprimstvo i na poverenju. Ja se nadam da ćemo imati jako dobru saradnju i da ćemo naša saradnja da da dobre rezultate u lečenju naših malih pacijenata. Iz domena ortopedije i traumatologije, a naročito, odnosno ne naročito, nego zajedno sa našim fizijatrima, da vam malo pomognemo da razvijemo tu zdravstvenu zaštitu dece u ovom segmentu. Sa realizacijom sporazuma počeće se već krajem leta. U Šabačkoj opštoj bolnici ističu da će se u narednom periodu ovaj način saradnje uspostaviti i u drugim oblastima.